Rusa nakon ovog, evo ja vas pitam, dragi moji prijatelji, je li ovo prijetnja? Je li ovo ruska prijetnja o kojoj nam govore zadnjih mjeseci, Ivane, prijatelji? Polina ima za tebe jednu poruku. Polina, dođi molim te do Ivana. I reci što je rekao gospodin Putin koji nije mogao doći večeras, a poručuje po tebi. Dobro. Передавала большой привет. Dragi gledatelji, ja ću vam prevađati. Передавала большой привет, и мы были очень жаль, что не смог прийти. Ivane, nisam mogao doći. Ne, ti samo njemu ja ću prevađati, taj je rekao Putin. Da nije mogao stići. Да, и надеюсь, скоро встречу. Независимо от этого. Может быть, в другом месте, в другой раз. Gledatelji, rekao je Putin da nije mogao doći jer je na kolinju trenutno. Recite da neće niko plakat za njim, da je našao prekrasnu zamjenu i da je zamjena, ja bi čak rekao, i bolja od njega. A ti, Emire? Pa evo, ja se moram složiti, zaista evo da te ja lijepo pozdravim, meni je drago. Odakle si ti inače? Sankt Petersburg. Sankt Petersburg, to je bivši Leningrad, sad je Sankt Petersburg. Aha, ovoga. Pa evo, zaista moram reći da je trenutno u ovome studiju ona apsolutno najbolji. Prijatelju, jesi li ti za Ruse? Jesam, ja sam za Putina uvijek. Evo, vidite, dragi prijatelji, da je Putina i za Trumpa sam ja uvijek. Iza Putina i Trumpa. Možemo, Polina, onda još jedan ples. Može. Niko se ne buni, vidim u studiju, ni van njega. Ko bi se buni?
stavio kod nas u parlament, Aha. jer ovo bi stvarno bilo jedno osvježenje i mislim da nam treba više ruskog utjecaja u Saboru. A Polina nije samo lijepa, nego i pametna. To se podrazumijeva. Studentica matematike. Matematika, a? A je. Koja godina? Ej, koja godina? Treća, a? Paulina, Petrograd je, Sankt Peterburg je na rijeci Nevi, jel tako? Paulina draga, do svidanja. E,